Tanja, imala si stvarno neverovatno ovu 2020. godinu, osvojila si dva ITF turnira i na početku 2021. treći, ti si napunila tek 14 godina prošle godine, da. Ovaj, što su stvarno ovaj, neverovatni rezultati za devojčicu od 14 godina. Da. E sad, prvo me zanima kako si uopšte provodila vreme tokom karantina, izolacije i koliko te je to ometalo u tvojom napredovanju? Da, jeste, prošle godine za sve nas bila jako teška, za ceo svijet, ali ja sam se brzo navikla zato što sam karantin provela na Dunavu na svojoj vikendici sa svojom porodicom i svojim bakom i dekom. Gde je to? U Mihajlovcu. I moj deka je profesor fizičkog vaspitanja i dobar je gimnastičar, pa mi je on malo organizovao trening i kondiciju. Takođe, napravio mi je i zid na kome sam cijel dan udarala i vežbala. Moj deka je alas i zajedno smo išli na ribolov i pesali smo. Da. I moram da kažem da mi je bilo jako lepo zato što sam cijelo proleće pravila sa porodicom u prirodi i tako. Pa da, to je, ja mislim, najbolji, stisanje najboljeg imunitetu. Kad si na suncu, na vazduhu, kretanje isto, trčanje, sve. I pecanje. Da. I reci mi, ovaj, šta ti je u teniskom smislu onako najlepše kad se setiš prošle godine? Pa znam, posle karantina Teniski savez Srbije nam je organizovao seniorske turnire koji su bili održani u Srbiji, naravno. I tada sam igrala veoma jake mečeve sa našim VTA igračicama, sa Dejanom Radanović i Tamarom Čuravić. I moram da kažem da je to bilo jako veliko iskustvo i prelepo iskustvo za mene. A ubedljivo najlepši trenutak jeste kada sam osvojila svoju prvu ITF titulu u Cinju. Da. Hvala ti. E sad, 2021. godina je započela pred nama, svi se nadamo da će biti malo bolje i da neće biti onakvih zatvaranja i da će epidemiološki biti bolja. Pa kakvi su ti planovi, da li si napravila sa svojim trenerima? Jesam, pa planovi su da krenem da igram profesionalne turnire i da što pre dobijem svoje prve poene na VTA rang listi. Da, tako. Reci mi, znači, cilj, koji ti je cilj za ovu godinu i koji su tvoji teniski snovi? Cilj za ovu godinu jeste da što više, što bolje napredujem na ITF rang listi. Sada sam trenutno, ja mislim, 209-a. Kao što sam već rekla, da krenem da igram profesionalni turnir i da osvojim svoje prve VTA poene. I nadam se da ću, znači, moj cilj jeste da do kraja godine odigram svoj prvi juniorski Grand Slam. Da. A inače? A da, moj teniski san jeste da postanem prvi rekli sveta, baš kao i moj idol Novak Đoković. I da osvojim sva četiri Grand Slema i da postanem najbolja srpska teniserka svih vremena. Svaka čast, nadam se da ćeš ga i ostvariti i naravno morat ćeš da vežbaš još i davanje intervjua i na engleskom, ali ajde vežbamo za mali igrač. Reci mi, ti si iz Bora, Boranka si, i sad kako su organizovane tvoje pripreme u Boru? Znam da dugo radiš sa trenerom Bosiljkom Kostić i opiši mi na koji način ti sve ona pruža podršku i sa kim sve treniraš kad si u Boru. Da, pre svega moram da kažem da sam ja iz Niša, rođena sam u Nišu i moj rodni grad, moj dom je u Nišu, a naravno živim u Boru i najviše volim Bor, najviše na svijetu, naravno. Da, jeste, moj trener jeste Bosiljka Kostić od prvog dana i zavek će i ostati, puno, jako mi pomaže, a svaki dan treniram sa svojom sestrom u Dujeka, mislim da je već znate, Jana Radojković. A leti ne treniram samo u Boru, već treniram i u Zaječaru, u teniskom klubu Euroklub, i ovim putem sa Markom, naravno, i želim da, ovim putem želim da pozovem Čika Slobu koji mi je dao, da kažemo, terene i termini koje mi španuje rekete. Da, dobro. Znam da si, evo, i sada snimamo u Beogradu i radi svog napredovanja treniraš i u Beogradu, pa kako, sa kim treniraš ovde od trenera i tako, sa kim najčešće sparinguješ? Da, zbog mog napredovanja ja sam, vikendima dolazim u Beograd i moram da zahvalim Teniskom savezu Srbije što mi je omogućio da treniram na brzi podlozi, pošto u Bori imamo samo trenere na šljaci. Ovde kada sam treniram sa selektorom reprezentacije do 14 godina Vladimirom Jovanovićem, koji mi jako puno pomaže i od njega jako puno učim. A sparinge, recimo, s kim? Pa, na primjer, često treniram u teniskom klubu Haranu i u teniskoj akademiji Obradović. Dobro. E sad, da li, što se tiče škole, kako je organizovano tvoje školovanje, da li uspevaš sve da
završiš na vreme? Da, pa idem u osnovnu školu 3. oktobar u Boru i 8. sam razred. Jako mi je teško da postavim sve, zato što moji roditelji zahtevaju da budem najbolja u školi kao što sam najbolja i u tenisu. I ovom prilikom želim da pozdravim sve nastavnike i moje odeljenje i naravno mog razrednog starešinu Zoran Decanovića, koji je profesor fizičkog vaspitanja. Inače, da, jako mi je teško sve da postignem, zato što želim da budem sa svim peticama. Jel uspevaš, jesi odlična? Da, sa svim peticama, da. Svaka čast. Hvala. E sad, i poslednje pitanje ovako, da li imaš neku devizu koju se držiš, neki moto u životu, da li onako i u sportu i u životu, neku kao ideju vodilju koja te rukovodi? Pa, deviza u sportu jeste izađi na teren i pobedi, znači to je moja deviza, a u životu sve se može kad se hoće. A moja misao koja me vodi kroz život jeste pre svega da budem dobar čovek, čiste duše, da budem najbolja ćerka, najbolja sestra, najbolja unuka i da svaki dan što više marljivo i vredno radim i treniram do svog posljednjeg atoma energije i nadam se da će se tako moji snovi ostvariti. E, ja se nadam takođe i želim ti puno uspeha u ovoj godini i naravno još puno trofeja i da ostvariš sve svoje snove. Hvala.